za njega veliki broj koncerata, kako u našoj zemlji, tako i u celom svetu. Tokom karijere snimio je oko 50 ploča, osvojio skoro sve nagrade koje se osvojiti mogu, i to na svim zabavno-muzičkim festivalima bivše Jugoslavije. Iako poslednjih godina ređe nastupa, onako kad mu se baš nešto dopadne, voli da komponuje, više mnogo komponuje nego što nastupa, od dobre pesme kaže da nije odustao. Njegova nova pesma nosi naziv Dobro jutro, Beograde. Žarko Damčuo. Čuveni Žarko je ovde kod nas u studiju i prvo želim vam dobrodošlicu i hvala što ste došli. Jel se vi menjate? Jel vama godine mogu nešto? Izgleda ništa, jel da? Znate kako, ja se šalim pa ne smem, kažem, ne smem više damama da kažem koliko ima godine, jer njihova reakcija je obično, ju pa ne bi vam dala. A kako ste, šta radite? Hvala na pitanju, sad sam penzioner i uživam. I hoću da promenim onu uzrečicu od kolevke pa do groba, najlepše đačko doba, ja bih tu ubacio penzionersko. Uživam u penziji. Moja supruga i ja nemamo nekih naročitih obaveza. Organizovali smo sebe život tako da nam je prijatno, da nam je lepo. Kad je lepo vreme, mi smo na Kosmaju, tamo održavamo plac, malo kopamo, kosimo travu. Imate svoje povrće, voće. Jeste, koje sa uživanjem posle kad dođe vreme ove beremo. Kad je zima, sedimo u toplom domu, ja malo komponujem, sviram i tako. Mogu reći da imam sreću da sam posle 50 godina stvarno jednog intenzivnog življenja, dokazivanja, stalno putovanja i svega ostalog, eto, došao u situaciju da mogu da uživam u životu. Ali u stvari ste dokaz toga da koliko god neko kaže u jednom momentu dosta mi je ove gužve, dosta mi je ovolikih putovanja, dosta mi je koncerata, publike, vrištanja, aplauza, hoću svoj mir. Kada dobijete taj mir, onda nedostaje malo tog aplauza, nedostaje malo publike, nedostaje pesme. Da, pa evo zato pesme pišem, da mi ne bi nedostajale. A što se tiče publike, to ja poslednjih godina više radim humanitarne koncerte nego ove komercijalne. I tu na neki način prepoznajem u penzionerima, u ljudima koji su došli već u neko treće dobe, ja kažem, u cvetu starosti smo, jel? Ja se identifikujem tu i sa njima, pa i njima lakše, jer vidi da se ja još držim. Uglavnom, to je ono što me čini sada srećnim i što mi ispunjava onaj deo koji mi fali možda od ranije, znači nastupam. Ali to mogu da nastupam tu u Beogradu i okolini, eventualno do Novog Sada, sve ostalo je već. A koliko se promenilo vreme? Dakle, bili ste zvezda u vreme bivše Jugoslavije, kada su postojale te prave zvezde, istinske zvezde. A danas, prvo, imamo više televizije, imamo više medijskog prostora, imamo više izvođača, kompozitora. Sve se nekako ne dupliralo, nego toliko multipliciralo da više ne možemo da nabrojimo. Sasvim je drugo vreme. Nekada, kad se ja pojavim na prvoj televiziji, jedinoj, svi su me videli. Danas ja mogu da se pojavim na bilo kojoj televiziji, a da me ne vide 90% ljudi. Tako je, da. I to se sećam tačno kad sam pre jedno 10-15 godina, kad je krenulo sa tim televizijama, sa puno televizije, onda me sretnu ljudi i kažu, jao Žarko, stalno si na televiziji, a onda me sretne čovjek 10 metara dalje i kaže, Žarko, nisam te davno vidio. Sve zavisi koju televiziju. A šta je interesantno, malo pre ste mi rekli da ste prvi put na Pinku. Da, prvi put na Pinku. Kako je to moguće? Pa ne, ja sad sam, nedavno sam bio i u Novom Sadu u jednoj emisiji, vrlo gledano i koja već 20 godina postoji, isto sam bio prvi put. Tad je dao autor te emisije i voditelj, vrlo simpatičan novinar, dao jedan dobar komentar. Kaže, čudno je kako ljudi koji se ne nameću, prosto ih nekako zaboravimo, ne setimo se na njih. A ja se stvarno nikad u životu nisam nametao. Ja sam prosto radio, ja ću reći sad nešto što možda moji kolege ne govore, ali ja u životu, kad sam krenuo sa svojom karijerom, bio sam mlad, ajde, mogu da kažem i lepo sam izgledao, što kaže Đoka Balašić, kje trebalo, bio sam zgodan, jel? Tu histeriju i to obožavanje, ja sam shvatio da ne bih mogao da izdržim celu karijeru. Ja sam se malo izmakao i rekao sam, volim da ljudi poštuju ono što radim, a ne volim da me obožavaju. Jer onda automatski na neki način polažu pravo na moju privatnost, na moj život. Ja to nisam hteo. I sačuvali ste to kroz sve ove decenije koliko radite. Dobro jutro, Beograde je, kako ste mi malo pre rekli, pesma koja je posvećena negde i vašim kolegama, ali suštinski je posvećena vašem poslu, vašoj profesiji. Jeste. To je pesma u stvari moja autobiografska pesma, ali pesma u kojoj će se naći svi moji kolege, muzičari i pevači.
Kada kažete dobro jutro u Beograd? Kažem onda juče sam otišao, to je tako kažem, juče sam otišao da pevam negde na put, da pevam negde gde me publika čeka. Onda sam uveče pevao za tu publiku i kad se to završilo, onda sam se u auto, kombi, šta je već, i vraćao se kući. I da bi tek tada, kad ujutro ugledam svetla Beograda i kažem dobro jutro Beograde, šta si noćas lepo stio dok u tebi nisam bio, to je, tad je završen naš posao. O tome ljudi ne razmišljaju. Ljudi nas vide na televiziji, vide nas na koncertu i misle da je to u stvari naš život. Ne, mi imamo svoj normalan, privatni život, imamo svoje drage i svoju porodicu koja nas čeka kad se vratimo. I eto, kažem, napisao sam ovu pesmu, ali ja bih nju posvetio kolegama koji, nažalost, nisu imali sreću da se vrate i ostavili su svoj život negde na putu. Od Silovana Mrnulić preko Tošeta do Luisa i mnogih drugih, nažalost, mnogih drugih. I prosto da im poručim da ih eto nismo zaboravili. Ova pesma je napisana za sve nas koji putujemo, a posvećena njima. Da, i teško je nekako, teško je razgraničiti šta je u stvari za nas, obične ljude, šta je to što čini vaš posao. Dakle, kad neko kaže, pa šta je teško držati jedan koncert? Izađete na binu i pevate. Ali ovo što vi kažete, dakle, putuje se i po snegu, i po magli, i po kiši, i po vrućini. Mora da se stigne u dogovoreno vreme. I uvek radimo noćnu smenu, treću smenu. A da. To je prosto naš poziv, jeste. Radite do kasno u noć, ali danas možete da birate. I to i radite? Da, da. Da, to je privilegija koju vi imate. Ja moram da vam se zahvalim što ste došli. Samo još nešto da kažem. Može da kažete šta god želite. Jeste, ova pesma kad je nastala, ja sam imao ideju da to bude u starogradskom stilu, zato što je to nekako moje opredelenje poslednjih 20 godina. I onda je moj prijatelj Zoran Tutunović, koji je inače sjajan muzičar i aranžer, mi je rekao, pa daj da napravimo to malo, davno nije izašla ni jedna Dixie pesma i to, daj da napravimo to u malo življem jednom ritmu. Kaže, ja ću to da napravim aranžman, ako ti se dopade, to je to. U stvari, da imate duvače. Tačno, imam duvače i da to bude baš jedan fini ritam. I sada kad pustim tu pesmu, da otpustim, odmah vidim da svi reaguju, svi odmah udaraju ritam i svima se dopada. To ćemo čuti ovoga jutra i u našem programu. Davali ste i muzičare. Želim i vama dobar dan i hvala vam što ste ovde. Znate da su vam vrata ovog programa uvek otvorena. Hvala lepo, kako god me pozovete, ja ću doći. Hvala vam na gostovanju. E, za kraj, dakle, samo jedan pozdrav.